Želim prvo da izjavim saučešće porodicama nastradale dece i radnika obezbeđenja u Beogradu na Vračaru. Takođe i da izjavim saučešće svim nastradalim ljudima tokom sinoćne večeri na teritoriji Mladenovca. Obuka o postupanju u situacijama nasilja, koja su ovlašćenja zaposlenih i kada treba da reaguje policija, biće sprovedena u srednjim školama narednih dana, rekao je gradonačelnik. Kako istakao mogućnost da se edukuju, imaće i roditelji. Što se tiče 16 srednjih škola na teritoriji grada Novog Sada, u ovom mesecu počinje i za njih ta obuka kroz koju će proći i to nam je stvarno važno da sprovedemo što pre. Što se tiče roditelja, oni će od nove nastavne godine, znači od septembra, takođe prolaziti tu obuku jer je veliko interesovanje. Od ranije smo uveli i SOS telefona. Članovi koordinacionog tela sumirali su šta je do sada urađeno na povećanju bezbednosti učenika i koje korake treba preduzeti da bi se deca u školskim klupama osjećala sigurno. Mi kao grad preventivno smo delali i ranijih godina u okviru koordinacionog tela u svih 39 škola osnovnih na teritoriji grada Novog Sada. Sprovedena je obuka pedagoško-psiholoških službi, takođe i sekretara u školama, direktora, ali i predstavnika đačkog parlamenta. U poslednjih godinu dana na SOS telefon Novosadskog koordinacionog tela za borbu protiv nasilja u školama stiglo je više od 100 poziva. SOS linija dostupna je 24 sata svakog dana, a broj telefona na koji zaposleni u školama, roditelji i deca mogu da se obrate je 064 844 8800.